Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Tedijev dan u prirodi. Pepa i njena porodica danas idu napolje. Tata Prase je spremio piknik. Pepa, George, da li ste pripremili svoje stvari? Da, ja nosim Tedija. Dinosaurus. Ako nosite svoje igračke, morate da ih čuvate. Da, mama. Da li smo svi spremni? Jesmo, tata Prase. Onda idemo! Dinosaurus. George je ostavio gospodina dinosaurusa u kući. O, George, moraš bolje da paziš na dinosaurusa. Dinosaurus. Da li smo svi potpuno sigurni da ništa nismo zaboravili? Da, tata Prase. Tedi! Zaboravila sam Tedija. Gde si ostavila Tedija? Čini mi se da je na kuhinskom stolu. Pepa, stvarno moraš bolje da paziš na Tedija. Tedi! Krenimo iz početka. Svi spremni? Da, tata Prase. Idemo! Ovo je mesto za piknik. Stigli smo! Volim ovo mesto za piknik. Tako je tiho i mirno. To je Zoe Zebra sa svojim tatom, gospodinom Zebrom Poštarom. Dobar dan, gospodine Zebro. Da li ste nam doneli poštu? Hoho, nema isporuka. Danas imam slobodan dan. Hej! Mi pravimo piknik. Kao i mi. Znam! Napravimo jedan veliki piknik. Da! Kakav divan piknik. Da li možemo George i ja da napustimo stoj da se igramo sa Zoe? Možete, Pepa. Zoe, ja imam mog Tedija. Ja imam mog majmuna. Dinosaurus. Imam i komplet šoljica za igranje. Hajde da se igramo piknika. Stigle su i patke. Uvek se pojave kada pravimo piknik. Imamo zamišljeni sok od pomoranđe. I zamišljene kolače. Ovo su zamišljeni kolači. Veoma su ukusni. O Bože, mislim da patke ne žele zamišljene kolače. Pa dobro, znači da ima više za majmuna, gospodina dinosaurusa i Tedija. Ukusno. Majmun kaže, najbolji kolači na svetu. Pepa, George, vreme je da idemo kući. Pa, Zoe. Pa. Da li smo svi spremni? Jesmo, tata Prase. I nama je vreme da pođemo, Zoe. Da, tata. Šoljice, tanjirići, majmun, Tedi. O ne, ne bi smeo da budeš ovde, Tedi. Pepa je zaboravila svog Tedija ponovo. Pepa i njena porodica su stigli kući. Dosta mi je vožnje za jedan dan. Sve što sada želim jeste da se opustim, dignem noge i gledam. Tedi, zaboravila sam Tedija. O, Pepa, sada tata Prase mora da vozi nazad do mesta za piknik. Da, naravno. To je gospodin Zebra Poštar. Mislio sam da danas ne radite, gospodine Zebro. Danas mi jeste slobodan dan, ali Zoe ima specijalnu isporuku za gospođicu Pepu Prase. Izvoli, Pepa. Šta je to? To je Tedi. Zaboravila si Tedija, pa smo ti ga mi vratili kući. Hvala, Zoe. Tedi je svakako imao uzbudljiv dan u prirodi. Ali Pepa, stvarno moraš bolje da vodiš računa o njemu. Da, mama. Ti si jedan bezobrazan Tedi. Moraš da mi obećaš da više nikada nećeš da odlutaš. Izvini, Pepa, obećavam. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.